Ja mislim da mi ne zaslužujemo ovu poziciju na tabeli. To se je videlo igrom na ovoj utakmici. Želim da se zahvalim mojim saigračima i želim da se zahvalim treneru koji nam priušćuje ovakve treninge. Pa da, bilo je dosta prodora. Moglo je i još neki gol da se da, ali zadovoljni smo rezultatom. Koncentracija malo, prva utakmica dok se naviknemo. Nadamo se da će biti bolje u narednom toku.